Poštovanje dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je gospodin Karađorđe Subotić. Karađorđe, hvala ti puno što se ponovo odazvao u mom pozivu. Dobroveče Miloše, dobroveče gledalcima. Evo, svi pratimo šta se dešava u pojasu Gaze. Prvo je Hamas na spavanju uhvatio ne samo vojsku Izraela, nego i Mosad, koji je jedno od najboljih obaveštajnih službi na svetu. Da li je moguće bilo da to Mosad nije mogao da ima nikakve informacije o potencijalnom masakru koji se kasnije i desio? To nije moguće, tako na takav neki scenarijo naravno da ne stoji. Radi se o tome da su zajedno, kažemo, s pomoć Amerike isfingirali, ja to nazivam paljenje Reichstaga, kao što je nekada davno, da kažem, počeo rat s paljenjem Reichstaga. Ovo je sada novi rat, novi treći svjetski rat, a to je način što su, da kažem, postakli Mosad da krene u tu neku akciju i planski, da kažem, iskoristili celu situaciju za nekih svojih viših ciljeva. Što se mene tiče, davno pričam o Davosu, o obnovi hrama i uspostavljanje vlasti Antihrist. Hram je, da kažem, kad su porušene su dve džamije, jedan pravoslavni hram, da kažem, je jedan od najstarijih u Gazi. Stoji to da će verovatno neka zaustavna Hamas raketa pogoditi, da kažem, to brdo gde se nalazi Al-Aqsa i gde se nalazi velika takva pola Muhamedanska, i da će oni nesmetano moći da sagrade, da ispune te svoje želje. A radi se o tome da oni hoće da uspostave Antihrista, i što se svojski trude, vidimo da im je plan da ukinu sve religije, jednostavno da bude ta nova antihrišćanska religija, već ne znam kako da je nazovem. Gde su oni svojski trude da jednostavno da na depopulaciji, uspostavljanju LGBT populacije kao nečega što je uzvišeno, moderno i najveće dostignuće čovečanstva tog zapadnog. Tako da radi se sve, znači, za stvaranje antičoveka, i radi se sve za, da kažem, to globalno poništenje ljudske svesti. Da li je u sklopu toga sad i ova religija koja je novokomponovana, Krislam? Ba to je ta priča, to je tato, tako to ide, to je kao Krislam. Niti je to islam, niti je to, nema veze tu sa hrišćanstvom, tako da još jedna od prevara u nizu. Kao što smo, kad smo krenuli se misiju, rekli da li je moguće da Mosad to nije znao, naravno da su, vidite kako znali, bili su upućeni i naravno da su žrtvali određeni broj svog stanovništva da bi imali vladanje za ovu sad neljudsku akciju koju isprovode u Gazi. Izrael najavljuje da će da mobiliše oko 300.000 vojnika. Da li će oni lako moći to? Ipak jeste da je pojas Gaze mali, da kažemo, ali postoje indicije da postoje tu jaka utvrđenja, podzemni tuneli. Kako, da li postoji šansa da Izrael tu i slomi zube? Ipak. Moje mišljenje da će Izrael slomiti zube na arapskom svetu. On i sada ne deluje nešto, da kažem, koherentno, ne deluje nešto da su previše pomogli napaćenom palestinskom narodu. Zato što sam joj očekivao da će ono u startu da se sprovede u dela. Međutim, Izrael će slomiti, no, da kažem, na zube na Siriji. Možda im da bezočno gazaju aerodrome po Siriji i jednostavno da se ponašaju kao bahati razbojnik. Epilog toga nam je uglavnom u svima poznat kroz jednostavno naše životne iskustve. Da. Simple, oni imaju taj plan koji pominje, da kažem, pominje Dejan Lučić, da o nekom njihovom preseljenju na naše teritorije, na teritoriji Ukrajine. Vidimo da taj rat u teritoriji Ukrajine, kako god da se vodi, oni su zadržali deo teritorija, znači Rusija nije izvršila tu ekspanziju, da je, da kažem, de facto oslobodila celu, ja mogu slobodno kažem oslobodila, radi se o povampirnom nacizmu, i sa te tačke gledišta taj moj, da kažem, način izražavanja je ispravan. I mislim da oni imaju rezervne varijante ako dođe do tog njihovog sloma, da mu propasti, da će oni da pomere
da taj neki svoj broj, da će se opet naći u selu kao u nekim ranijim periodima njihovo postojanje. Njihovo, da, evo ja sam danas čuo, nisam, doduše ja se izvinjam, imam nešto puno da vremena ispratim, danas baš sam bio nekim, imao sam obaveze, bio sam i na poslu, ali koliko sam video, gađanje na je Sirija danas i Irak plus. Pa da, a oni su, kao da kažem, bedrosno bahati razbojnik, stigla je Amerika u pomoć, Amerika im duva u leđa, čuli smo svi u izjavama Bajdena da je to dobar biznis, da će oni podržati Izraela, znači koliko god mogu finansijski, kako god veće, znači kroz oružje, kroz sve te resurse, i da je to odličan, dobar biznis za njih. Sada, de facto, taj problem sa Izraelom može da se reši za te, za Iran, to je, da kažem, lako rešiva situacija. Međutim, globalan problem je nama ta, da kažem, ta elita iz Amerike koja vlada i koja će opet pronaći neku novu žrtvu i gurnuće. Danas je sad to Izrael, sutra možda bude Poljska, prek sutra bude Rumunija. Oni imaju dovoljno resursa i to dosta doprinosi njihovoj ekonomiji u, da kažem, pozitivnom nekom smislu. Ratove koje oni, kažem, prave širom sveta. Pa da, zaočekivati je da se ovo proširi, ja iskreno ne verujem da će stati na tome. U prilog tome govori to da su i Sirija gađana, da je Sirija gađana, također Irak, a evo Izrael je pre dva dana ili tri obavestio svoje građane da hitno napuste Tursku i Maroko i da tamo ne idu, koji su planirali put. Da, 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 pa radi se o tome, vratno imaju neke pretenzije prema Turskoj i prema Maroku, tako da vidjet ćemo u sledećim međudanima šta će se desiti. Zanimljivo je da su i Tursku i Maroko pogodili razorni zemljotresi. Tešteno oružje nam je uglavnom svima poznato da je proizvedeno od davnih dana, a sad koristilo se strašno negativnom smislu u Turskoj, da kažem, da, za upozorenje da Tajper Erdoganu da ste, da kažem, previše nestavlja na rusku stranu, da mora da shvati da mu oni mogu napraviti to što su mu već napravili. Jednostavno njih ne zanimaju ljudske žrtve, oni nas gledaju sve, doživljaju kao resurse. Da, jer oni... Kao resurse doživljaju, izvinjam se, lapsu se doživljaju nas kao biomasu, da kažem, još gore nego što mi gledamo u životinje. A zvanično u Ujedinjenim nacijama ljudi se vode kao resursi, to što ste upravo i rekli, da, oni tako i stoji u statutu. Evo i Turska je prihvatila da Švedska uđe u NATO, znači da su svesni šta mogu sve da im urade, što, ili putem zemljotresa ili na bilo koji drugi način. Pa setimo se samo uništenje atomske centrale u Japanu, kako su to odradili, na koji način su odradili, Šima, da. Tako da sva zla oni mogu da prave i to oni će da tapšu, da zemljaš na to što su napravili. Pogledajte samo koliko u Evropi, koliko takozvana ta Evropa nema osjećanja za tu decu koju uništavaju svakodnevno. Znači tim razornim pokocima u stambene zgrade gde oni tekako znaju da tu ljudi žive i da jednostavno epilog njihovih činjenja je tekako poznat. Nema tu nikakve greške. Pored toga što je najstarija pravoslavna crkva u pojasu Gaze pogođena, velika katastrofa, ja ne pamtim da se desilo da su pogodili bolnicu gde je bilo veliki broj dece. Pa i u toj crkvi je bilo mnogo, da kažem, mnogo vernika i mnogo je bilo da tog naroda koji se sklonio tu, koji je pokušao na taj način da se skloni od nemilih događaja, upravo računajući da će to biti bezbednije mesto. Međutim, vjerojatno ta njihov Mosad radi vrlo dobro i daju im koordinate gde treba da gađaju. Ja sam to davnih dana video, još dok je bio rat 99. kod nas, imao sam mape sa upisanim svim potencijalnim metama na Kosovu, da kažem širom Srbije, apsolutno da nema nikakve greške, da je svaka koordinata ispisana bukvalno svakog mesta, svake bitnije zgrade, tako da tu nema nikakve greške, oni znaju tačno da je puštaju rakete. Evo sad imamo i ozbiljno upozorenje iz Severne Koreje koje stiže, da prestanu da provociraju sa vežbama Južna Koreja i Amerika i da su spremni čak i nuklearnu bombu da
preventivno da... Sa azovom tim, zato što su već dopremili tu bombarder koji je u mogućnosti da nosi nuklearne, da kažem, bombe, i to je velika pretnja za Severnu Koreju, tako da u toj priči onaj ko prvi udari, on ima, da kažem, tu preimustvo, da kažem, upravo tu prednost tog prvog koji je to izvršio. Da Severna Koreja je u pravu, oni imaju dosta dobro obaveštajnu službu i sigurno ne prave nikakve greške. Mi možda imamo simpatije i nesimpatije prema njima, međutim oni su narod koji se i tekako razvio, i sam taj njihov način života je pokazao da imaju budućnost. Nemam što da kažem, ako tom narodu govara taj sistem, nama treba da govara još više. A vidimo sami kroz ovaj destruktivni zapad koliko oni promovišu, znači tve antiljudske vrednosti, tu nema budućnosti nikakve. Tako da prihvatljivi je taj komunizam Severne Koreje od antiljudskih vrednosti koji trenutno zapad svojski promoviše tuda. Znači decu da je dobro, da kažem, biti... da kažem, tako razvratan i tako dalje, tako dalje. Ono sve što ne treba da se uči. Jeste, da, baš je promiskuitet veliki u Americi i zapadnoj Evropi. Onda ne samo to, nego i koliko i oni imaju rodova sada, preko 70 i nešto. Ja znam da u Švedskoj ima baš veliki broj, da, i ekoseksualaca, i pored ovih sve što znamo i mi ovde. Tako da i pedofilija ulazi na mala vrata već. Pa, da, ona je tekako ušla već u tim zapadnim sferama sektora. Pogledajte, samo taj sam Davos je promoter, da kažem, na pedofiliji. Da. Mi smo imali priliku da vidimo Klausa Švaba koji se oblači kao žena na plaži. Na plaži, da, sa onim... I se evidentno, da kažem, tekako bolestni. Da, da. Ti njihovi stavovi su svima uglavnom poznati i oni su i tekako bolestni. Znači neko ko zagovara depopulaciju, a ima muža, muškarac koji ima muža, znači to je teško bolesno stvorenje. Da, sve da. Što rekao je malo, da. U negativnom smislu. I svi oni vole one čuvene crvene cipelice da nose, cipele. Pa cipelice crvene, to njih asocira na krv. Znači, vjerovatno oni imaju potrebu za, da kažem, da, za destrukciju, za uništavanje, poništenje. To je tako kako jeste. Velika nesreća. Da, da. Ja ne verujem prosto da je ono Epsteinovo ostrovo jedino. Ko zna koliko ih ima takvi za koje se i ne zna. Naravno, to Epsteinovo ostrovo je samo tako, da kažem, promovisano verovatno zbog nekih njihovih obračuna međusobnih i da bi jedni druge ucenjivali. Ništa drugo to nije posredi. Oni vrlo dobro znaju da se kriju i ja ne sumnjam u to da bi im promakla takva neka informacija da ode u javnost. Da. Nego samo njihov obračun među prijateljima. Da, da, pa i oni se međusobno kolju ko će da... Računavaju ko će da bude na većoj poziciji. Da. Da li je Donald Trump, bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, sada je... najavljuje se da će se kandidovati 2024. deo duboke države ili on istinski neprijatelj i neko ko se bori protiv tog zla? Ja u to više nisam siguran. Uglavnom, gledajući većina političara su dobri glumci, oni pričaju ono što narod želi da čuje. Tako da ne samo kod nas na političkoj sceni, na većina tih političkih scena svetskih je na isti način. Međutim, kod tog Trumpa imali smo prilike da vidimo nekih ljudskih osobina i nekih zalaganja za neke ljudske nama bitne stvari. I to je razlog zato što smo ga na neki način svi podržali, prepoznali kao eventualno boljeg od loših. Da. Ja sam nedavno uradio intervju sa Ginterom Ferhingerom, koji je lobista za ulazak Austrije u NATO. I on kaže da treba da se na 6 regije da se podelimo, tako reći, zone. Da li nam se sprema neka nova okupacija ovde? Pa mi smo inače pod tihom okupacijom, znači ovde imali smo priliku da vidimo kada je država zabranila taj gay festival, koga je odobrio, vidjeli smo sada u situaciju sa ovim nemilim događajem na Kosovo i Metohiji, da je tu jedan od ambasadora
Hilda je obilazio tamo, kažem, da li se naša vojska vratila u kasarni, da li nije, tako da to je, da kažem, okupacija par excellence. Vidimo da ovi naši takozvani političari ne mogu da mrdnu da dok im ne da odobrenje. Tu što se meni će, to je to. Uhapšen je čovek zbog, da kažem, pisanja nekih na društvenim mrežama. Ljudi su, da kažem, eto tako, dovedeni do stanja očaja i ponekada i jednostavno emotivno reaguju i napišu nešto što im je u tom trenutku ventil za neko to pražnjenje. A imali smo sad, znači vidimo svi da se to bukvalno osudilo kako njima odgovara. Na drugoj strani, Jan Milovan Brkić sedi u kućnom pritvoru gde su mu gori uslovi nego da je u zatvoru, da kažem, u zatvoru u Beogradu. Tako da, šta da kažem, naši političari su se pokazali, dokazali ko su, šta su i kakvi su, niti u poziciji, niti u novoj poziciji ne vidim nikakvu sreću i budućnost za Srbiju. Pokojni moj deka koji je mene čuvao, da kažem, Dejanović Dimitrije, on mi je pričao o situaciji, da kažem, početku Drugog svjetskog rata, da je sve to tako isto bilo, da ta peta, šesta kolona, da kažem, rovalila, da su pravili haos, jednostavno da su dosta doprinili da naša vojska nije mogla pravilno da odreaguje na, da kažem, da to taj nemili napad Nemačke 41. godine. 41. Da. I navodno to je iznenadni napad izvršen, teško da je to iznenada i da neko iz naših vlasti nije to znao. A kako nisu znao? Da. Smešno, to je sad kao ova situacija u Izraelu, oni su da spavali su. Pre nego da krene rat u Ukrajini, mislim da je Ursula von der Leyen to izjavila, da je pravoslavlje prevaziđeno i da maltene je rekla da ne treba više i da postoji. Da li je ovo rat da se vodi za pravoslavlje, to jest udar satanista protiv Boga, odnosno pravoslavlja, i da to ono sprovode ka novom svjetskom poretku, da tačnije oni idu po modelu koji je još Zbignjev Žinski u svojoj knjizi Šahovska tabla dao uputstva, gde kaže da posle obračuna sa Bliskim istokom da treba da se ide i obračun sa pravoslavljem. Apsolutno, sve to što si rekao, sve to tako stoji, oni rade po tim njihovim mantrama, po tim njihovim, da kažem, planovima od davnih dana i da kažem, sprovode te planove jedan kroz jedan. Njima je veliki problem pravoslavlje, kao što imamo priliku i sami da vidimo koliko je naša pravoslavna crkva degradirala, to sveštenstvo, koliko je to eksponirano sveštenstvo degradirala. Međutim, ja sam siguran da kao i, da kažem, i prvi i drugi svjetski rat, običan narod je iznao i prvi i drugi svjetski rat i ovaj treći svjetski rat će izneti običan narod. Običan naš, da kažem, seljak je davao i sinove i volove. I sinove i volove, dok su ovi jednostavno su se trudili i svoju decu da sklone po inostranstvu, da bi tamo navodno studirali i ne znam šta, da bi bili zaštićeni od tih, da kažem, loših događaja. I oni su i to što je narod dobio kao ratnu odštetu iskoristili za svoje bahanalije promjene, da kažem, što znamo iz slučaja sina Nikole Pašića. Pokoj takvi sino kao Nikole Pašića je bilo, sad mogu samo da zamislim. Da. Srpski narod je stvorio, da kažem, iznedio ovu državu, srpski narod će imati budućnost. Pravoslavlje ne može da se uništi. Pravoslavlje je jednostavno naš genetski kod i oni preko toga ne mogu da idu. Kao što je, da kažem, to iskreno muhamedanstvo, što je jednostavno sada napadnuto od strane Izraela, oni su sad velike žrtve, da kažem, i naravno da kako i oni sami kažu, Bog je veliki, Bog će ceniti tu njihovu žrtvu i jednostavno to požrtvanje njihovo može da proizvede samo propast tih, da kažem, umišljenih velikih sila koje sve gledaju samo kao, da kažem, dobar posao i kao dobar materijal. Zašto? Šta će njima još, da kažem, neka nula u nizu, nula koliko imaju? Čemu to služi? Ja to ne razumijem. I meni to nije jasno, znači to je pohlepa, prosto, to pređe u kleptomaniju, bukvalno u bolest.
Da, trudio sam se malo da se bavim na tim, da kažem, njihovim uspostavljanjem Antihrista, kako ga oni zovu, da Da. kažem, Mesija, Mesija, da. novi, i suštinski sam se samo bavio nekim rečima, Saturn je crno sunce, poznano, kako bi oni rekli, Saturn je Black Rock. Da. I ako sagledamo sa te strane, onda mi je sve jasno kao suza, tu nema nikakve greške. Black Rock hoće da faktički da uspostavi kontrolu nad svim resursima na ovoj planeti i da jednostavno oni vladaju svim resursima. To je to što oni hoće. To Pa, je taj novi mesije, Black Rock. BlackRock, Da. kažu da je BlackRock sve naše dugove otkupio, znači bukvalno smo mi postali vlasništvo BlackRocka, tako se brani. Ja sam čuo za to i mislim da je to tako. Međutim, postoji jedan problem što Black Rock prenebregava. Ako mu je neko prodao, to su prodali političari koji su došli na vlast, sad mi znamo kako su došli na vlast i kako su dolazili u prethodnim slučajevima na vlast. Uglavnom su ih dovodili isti ti ambasadori. Zašto sada ova takozvana opozicija sa Marinikom Tepić i da kažem Đilasom isto to radi, isto da kažem na istu, svi su idu kod Hila i traže od njega da kažem da trude se da mu se prezentuju da će biti veći izdajnici nego što je pomenuta vlast sada koja takozvana pomenuta vlast koja je sada na političkoj situaciji. Smatram da će doći jedan trenutak njihovog urušavanja i to brzo i da svi oni treba da odgovaraju za pljačku ovog naroda, pošto srpski narod nije dao da nas zaduže, a pogotovo im nije dao da se eksploatišu naše rudnice za ta rudnu rentu od 3%. Znači, to je za mene infantilno, jer ja smatram da mi još nismo nivo, da kažem, ovih mučenih crnaca iz Afrike, da bi mogli tako neke priče da nam prezentu. A Da. ovo što su zamislili, da eksploataciju rude litijuma, to je tek, da kažem, ne umobolno, nego teška boleština. Znači, oni hoće da nam zagade Srbiju, na sve moguće načine, vodotokove, sve da nam unište, a Black Rock da nas faktički da nas kupi, da budemo, šta da budemo, njihovo roblje. To tako neće moći. To tako neće moći. To jednostavno srpski domaćin, svaki seljak, razumeš, u Srbiji će znati da ceniti i znači ceniti svoju slobodu i da kažem, tu energiju naših predaka, naših dedova koji su živote dali da bi mi sada ovdje živeli i uživali ovaj komoditet u zemlji Srbiji koji sad imamo. To ne sme nikako da se zaboravi. Tako je. Evo sad vidimo da je Slovenija ukinula Schengen ka Hrvatskoj i Mađarskoj, Italija Sloveniji. U Francuskoj je nivo rizika od terorističkih napada podignut na najveći nivo. U Austriji je na treći stepen podignut. Da li je to pokazatelj da je Evropska unija zapravo uzdrmana totalno? Jer oni su zagovarali Evropa bez granica, Evropa otvorena, Da, evo sad se da. Pa dobro, ponovo... između ostalog, to je projekat koji je Adolf Hitler htio, da kad najomiljeniji političar kao sada, kad je pričali o Zelenskom iz toga nekog razdoblja, on je bio i Adolf Hitler, tako najomiljeniji, kao što je i Jicak Šamir sada najomiljeniji posle, da kažem, Zelenskog. Isto su to radili, isti ciljevi su im bili. Međutim, ta njihova ugroženost dovodi kako ste kuvali, tako će da jedete. Ja bih se osvrnuo samo na ubistvo Alda Mora, davnih dana, Da. kad su optuživali prvo anarhiste, pa onda komuniste da su oni izvršitelji tog ubistva, da bi došli do istraživanja, da bi došli da je to njihova služba vojna radila, neko odeljenje iz Južne Amerike, koje, da kažem, posebno širom Italije postavile bombe, koje je ubijala civile, da bi pravili takvu psihozu kod naroda, da bi im prolazile neke stvari političke, da kažemo, ozbiljnije i na neki način, kao što mi znamo, kuvanje žabe, što se sad radi. Da. Skretanje pažnje sa određenih stvari na neke druge kolose. Imali smo situaciju, ovaj nemili događaj u školi, pa u Mladenovcu nemili događaj, pa ova situacija nama kao pod velom tajne, šta se desilo sa Milanom Radojčićem dole, tako da pročitao sam da takozvani naš predsjednik poziva Izraelski košarkaški savez da održavaju
košarkaške utakmice u Srbiji. Ja sam odgovorio na mediju Twitter, pošto on tato može isprati da ih on pozove kući kod sebe, kod svoje mame, u dvorište, razumeš, tamo da igraju. Da igraju take vrste utakmice, da nama ne bi pravili, da nam ne bi došla neka američka služba i zaigrala se da se lažno pod lažnom zastavom da se prikaže kao da se prikažu kao Palestinci i neki Palestinac koji bi izgubio tu ličnu kartu na licu mesta nemilog događaja, da bi optužili taj narod za izvođenje nekog samoubilačkog terorističkog akta i tako dalje. Kao što znamo iz one situacije Charlie Hebdo, gde su ubijeni novinari koji su se sa posmehom, da kažemo, obraćali arapskom i, da kažem, muhamedanskom narodu, izvrgavajući ruglu njihovog proroka Muhameda. Isto iza tih ubistava stoji sigurno francuska neka služba da bi jednostavno napravila prolaz da mogu da prave haos, da bi proglasili tamo neke ljude teroristima i samim tim kad nekoga ocrniš na taj način ti možda morali šta god hoćeš. Imamo sad isto u situaciju da naš narod se našao u strašno nemilom događaju. Ja sam to, da kažem, prokomentarisao da je ovaj naš nesretnik nabacio Kurtiju loptu da on napravi to da faktički ceo ovaj sever Kosova gde je većinski srpski narod da bude faktički pod opsadom kao sada Gaz. Oni tamo mogu da kažem upadaju kuće, da terorišu koga hoće, da rade šta hoće. Šta je sledeće? Sledeće sledi egzodus. Da li Srbija može da ćuti, da trpi, da gleda to, da se to tako dešava? Pod ovim vlastima da. Ja tek mislim, tek kad bi došli ovi žuti, to bi bilo još mnogo gore. Imali smo situaciju da vidimo iz Davosa kartu gde je Srbija podeljena na 4 okupacione zone. Znači bez Vojvodine. Da, da. Šta nam oni to sve spremaju? Oni nam spremaju de facto da nas izbrišu. Oni to i ne, da kažem, ne kriju. Da, znači Davos se izražava da smo mi narod koji ćemo stati ono ispod jedne šljive i da se ne guramo u tom smislu. Nesrećna ta takozvana naša primjerika je dozvolila ovde, da kažem, tim licenciranim provačima da prave, da kažem, biohazard laboratorije po Srbiji. Znači, mi smo u ozbiljnim problemima ako im dozvolimo to da nam rade što oni hoće da nam, a hoće, sigurno hoće. Do sad skoro nisam verovao da oni nemaju mogućnosti tehničke da nam, da nas, da kažem, da nas upropaste skroz. Međutim, ušao sam, da kažem, došao sam do nekih saznanja i video sam da de facto ta njihova zamisao da u Srbiji neće biti živorođenog deteta od 2029. godine i tekako moguće. Jer otrovima kojima zaprašuju svakodnevnom, u koje nam stavljaju vodu, hranu, oni to mogu da se proizvedu. Jednostavno da nema oplodnje matičnih ćelija, da ne može matična ćelija, to jest da kažem da se hvata za zid materice, da jajna ćelija ne može da se hvata za zid materice i faktički, znači svako to začeće ne može da se ostvari, da je desilo bi se pobačno. Mogu to da urade. Znači to su strašne stvari koje moramo da predupredimo ako želimo da nas ne bude, da stanemo ispočljive, da se ne gude. Pa i sada smo svedoci da sve više mladih bračnih parova ima poteškoća da dobiju dete. Postoji, da kažem, postoji jedan južnoafrički doktor koji to, da kažem, precizno, jasno, plastično objašnjava u filmu Watch the Water, pogledajte u vodu. Tako da ja osnovano sumnjam da jeste to istina i smatram da tu nema greške nikakve. Međutim, poenta je u našim lekarima koji su prihvatili, ne znam, šaku srebrnjaka da služe agendama i da služe Davosu. Da, ima ih nažalost tih, to znamo od one pošasti koja nas je zadesila. Evo sad se ovo sa zatvaranjem granica vraća Evropa na ono stanje za vreme korone. Znači to je sve dobro organizovo, isplanirano i isprovode samo u delu. Pa, što se mene tiče, ja bi tih milioni nešto ljudi iz Palestine sve poslao Evropu. Poslao bi prvenstveno Nemačku, Francusku, Englesku, sve te države koje su podržavale Izrael, evo vam sad Palestinci, pa vi se, da kažem, malo starajte, budite humanisti kao što jeste, starajte se ovom narodu. A vi ste doprinili da se tom narodu desi ova nesreća, pa... Da, da, pa... definitivno, kao i problem što imaju sa
sa narodima iz Afrike, Tu nema muslimanska nikakve svet. greške, tu nema nikakve greške, tu ne idu porodice, tu samo idu mladi ljudi, vojno sposobni ljudi. Oni u to ne sumnjaju da će u jednom trenutku biti zloupotrebljeni, ja to gledam kao ISIL, a ISIL je tvorevina Izraela i Amerike. Imao sam snimljenih 60 nekih, da kažem, dokumentarnih filmova gde oni snimaju u studijima pogubljenje i jednostavno da se vidi da ko njih vodi. Kao što znamo za Srđu Popovića, da je on, kako se zove, čiji je on, da kažem, vojnik bio, čiji je radnik bio, da je pored ove unesrećenja nas, Srbije, pored toga, on je jedan od tih Majdan. promotera, da kažem, arapskih proleća, on je taj koji je, između ostalog, u Kijevu svojski trudio za obaranje režima. Tako da, takvih ljudi ima na sve strane i oni će se potruditi da taj neki ISIL da živi u Evropi i da sva ta priča koju smo mi dotakli malo pre da ima nekakav smisao. Žrtve će biti običan arapski narod koji nema veze sa tim. Da, kao i Žrtve su svako. uglavnom nevine, Da. a ti, da kažem, zlikovci i koji imaju, da kažem, interesa, njih motiviše samo novac, njih motiviše ništa drugo nego novac i da komoditet života. Imaju. Njihova vera u dolar. Da. Pa i na dolar piše in God we trust a dolar, znači Bog je dolar za Pa to njih. je crno sunce, to je crno sunce i Satan. Da. Ja ne mogu tačno sad da se setim da citiram doslovce reči, ali pokušaću da parafraziram Slobodana Miloševića koje kruži internetom. Kaže, mi im smetamo i mislim da se prvi put nešto tako vidim u svom životu, mislim da se susrećemo sa velikim zlom koji nije sa ovoga sveta. Da li si video to? Da, to sam i te kako zapazio i ja to pričam non-stop u svim mojim emisijama. Mi, srpski narod, imamo zastavu gde su prikazana dva orla koja je dva spojena orla, znači dva brata koji jedan gleda na istok, drugi na zapad. To je sumerska zastava među najstarijim. Radi se sa svima nama poznatu o Enlilu koji gleda na istok i o Enkiu koji gleda na zapad. Enkiu ili Saturn. To Da. je znači to je ta priča, to je Saturn je niko drugi nego Jenki ili Jehova, kako ga oni zovu, Saturn, crno sunce, Black Rock, to je ta cela priča. To je jedno stvorenje koje je totalno, da kažem, bez duhovnih osobina, koje nas gleda kao resurs, koje nas ljudsku vrstu jednostavno ne doživljava. Sve ono što u Davosu se priča, ona Yuval Harari i se zove ta njegova ostala družba, to je prezentacija tog Jenkija. Na drugoj strani imamo tog Enlila, to je, kako se zove, isto, da kažem, iz iste priče kraljevske porodice, sumerske, vladajuće, međutim, on ima tu empatiju prema ljudskoj vrsti, takođe je ona Nunmah, jer to je kraljica majka ili kao što mi znamo kao bogorodica koji drži onog malog čoveka u naručju, i koja brine o nama ljudskoj vrsti i koja faktički na nas je podarila tim mnogo lepim osobinama, između ostalom ljubavlju. I to je zbog toga mi svi na neki način poštujemo kao prvo majku, bogorodicu i sagledamo život sa tog aspekta i na taj način. I taj pravoslavni put je urezan u naš kod, u naše srce i to ne može niko da nam iščupi. Da, tako da sve ovo što se dešava u svetu ima debelu pozadinu, ništa se ne dešava, pa da kažemo, samo zbog para. Pare su sredstvo, a I krajnji. nama su potrebne pare, i takako i Rusija živi od novca, i da kažem sve te azijske zemlje žive od novca, međutim u toj duhovnosti, da razlika i tog Dostojevskog, na primjer, pisca koji ima, svaki njegov redak prožima lepotom, pored lepote ima puno te ljudske empatije, duhovnosti, on svoje likove dočarava na neverovatan mogući način. Zapadni pisci to nemaju, ne znam, imao si priliku sigurno da Da, pitaš da, njih. da. Nobelovci, oni to nemaju, jednostavno ta razlika je u nedostatku duha. Što ne krije Bill Gates, ne krije to da kaže treba uništiti taj bad mad gen, taj takozvani božji gen, što su Da. oni tako klasifikovali. Tako da, mi smo za tu jednu nijansu iznad njih, iako smo mi svi ljudska vrsta, neka vrsta automata, doživljava nas kao daleko duhovnije i daleko bliže
Bogu, a u, da kažem, Boga stvoritelja, u to ne sumnjam. Svi ti njihovi kvantumi, neki pokušaj gluma, čak ni taj, kako ga oni zovu, to je, setiću se sad, mi stane mozak, engleski, ovaj, Charles Darwin, da nije? Ne, Darwin se zove, jedan od ovih naših poznatih, nebitno. On je rekao da taj kvantum, njihov kvantni kompjuter, razumiješ, on ne zna ništa da kažem sam, da mu daš belu stranicu belog papira, on ne bi, jednostavno ne bi mogao da se ni na kakav način iskaže. Međutim, kad mu daš napisanu stranicu, to je veštačka inteligencija. Veštačka inteligencija će praviti određene kombinatorike sa tim napisanim redovima i naći će način da se izražava kako njoj odgovara. A uglavnom je odgovara, pošto je pravljena, da kažemo, Djenkijeve sa Saturnove strane, negativne stvari imponuju. I oni to konstantno radi. Taj kvantni kompjuter, kažu da se nalazi u Briselu, tačnije, da je to super kompjuter koji se zove Zver. Pa, to je ta Zver. Oni gledaju samo da nam sužavaju, da kažem, te naša proces biti sam. Jednostavno nas smanjuju, opsege, da nam se jednostavno pakuju što manje datoteke. Jer kad čovjek ima neku širinu, on može da sagleda, da kažem, celokupne radnje na objektivni način. Međutim, kada te skupe skroz, razumiješ, jednostavno oni hoće da zabrane slobodu govora. To si mogu da primetiš. Da sve njima smeta, to mi podržavamo kao pravoslavci, podržavamo Palestinu, podržavamo drugu religiju. Kako da ne podržavamo narod koji strada? Jednostavno, meni smeta kao čoveku kad ja vidim dete koje je totalno, da kažem, iskidano od njihovih bombi i njihovih, da kažem, likovačkih dela. Da. Ja ne mogu da se tome radujem, a čak ne mogu ni da kažem, ba, nema veze. Kako nema veze, pa to je neče dete. Da. Ali kako je mene taj Bog stvorio, tako i to dete stvorio. Da. Znači, mi smo ljudi koji imamo izraženu, da kažem, empatiju, jednostavno, smeta nam tuđa nesreća, ne mogu da se rađujem, ja ne mogu da jedem, a neko drugi da pored mene da bude gladan. Da. Oni su bespokovo, to njih ne dotiče ni najbolje. Pogotovo kod tih protestanata, oni su... Da, a i vidimo da nisu bolji ništa, ni taj takozvani nesrećeni narod jevreski, da nemaju empatiju nikako. Meni je žao tih, da kažem, te dece koji su stradali na toj rekonstrukciji, ne znam koja je žurka koja je pobio Hamas, naravno, razumeš. Ali isto mi je još više žao kad vidim da oni jednom raketom uništavaju stotine, da kažem, samo dečjih života. Koliko jedna zgrada možda ima dece? Na stotine. Da. Jer tako? A da ne pričamo o odraslima. Tako da, to je strašno. Jer za mene je, da kažem, čojstvo i našto kad vojnik ratuje protiv vojnika, razumije, kakve veze imaju deca sa tim. Da. To vidimo sad na ovoj situaciji rata u Ukrajini. Rusijani, iako ima tu vojnu preimućstvo, nije tepih bombardovala nijedan ukrajinski grad. Gađali su vojne ciljeve, civili su pošteđeni, koliko god su mogli biti pošteđeni su takvih razaranja. Da. Doći ćemo se i Rusije, nego sve ovo što se dešava, kao da su ubrzali sve te procese, da li im se žuri da sprovedu agendu 2030? Do 2030? Da, kako ne, to me... Tako da... Oni javno govore... To je red ratova, red trovanja, tako oni idu. Red ratova, red trovanja. I to smanjenje populacije ili njima odgovara, da kažem što manji... Ne, njima odgovara. Njima odgovara da očiste nas kao, da kažem, slovenske pravoslavne narode i da očiste Aziju što više mogu. Znači, ako bi mogli Kineze, Severnu Koreju, znači Iran, sve to da očiste nekim atomskim eksplozivima, njima bi bilo to. To im je zamisao. Da. Oni to i javno u svojim nastupima, njihovi visoki zvaničnici to o tome govore, da smo prenaseljeni i da treba da dođe do depopulizacije, to svako može da nađe. Pa to su vojski radili u Drugom svjetskom ratu i u Prvom svjetskom ratu. Naša vojska je, da kažemo, u Prvom svjetskom ratu najviše stradala trovanjem, znači taj tifus pegavac, tako zvanje, biohazard otrov. Znači i u Drugom svjetskom ratu smo imali najstrašnu nesreću da nam je ta takozvana vlada pobegla zajedno sa kraljevskom porodicom. To je bruka i sramota. Da. Imao sam priliku sad u Palestini da vidim pravoslavnog sveštenika koji kaže dok god postoji ovdje jedan
pravoslavni vernik. Znači ja ne pada mi na pamet da napustim teritoriju, da kažem, Gaze i tako dalje. Kapetan nikad ne sme da napusti brod. Kapetan zadnji odlazi sa brod. Tako da svaka mu čast, kažem, veliki čovjek i ovom prilikom, da kažem, šaljem tom narodu Gaze, da kažem, svu podršku od mene i morate da se borite. Nemate drugu opciju. Ako se ne budete borili, neće vas biti. I da se molimo da to ludilo stane što pre, jeste da ne da ti kažem jedno stvar, ovo će samo da se razvije, daleko od toga da će ovo da stane. Da. Mi možemo doprineti na neki način da osvestimo taj narod da ne poseže naivno za nekim stvarima koje su uradili pre 2-3 godine unazad. Što imam ja situaciju da sam razgovarao s jednim mojim prijateljem skoro, ovo mesto u kome se ja sad nalazim, on mi je sam rekao, zamisli, samo 8 ljudi su prevarili da idu na primjer i ove njihove čarobne plaškove za totalnu nesreću. Da. Samo 8 ljudi, ovdje ima 100.000 ljudi u ovom delu Beograda gdje ja živim. Da. Znači da je prosvećenost, da smo narodu dosta otvorili oči, da smo im ukazali na taj problem, da jednostavno postoji problem, a i oni su sami imali priliku da vide da se nešto čudno dešava, da narod jednostavno pada kao pogođen grom. Da, pa to smo mogli da vidimo s tim, da. Pogotovo iz Kine su ti snimci dolazili, gde ljudi bukvalno padaju kao pokošeni, hoda i samo padne. Da, srčani udar, moždani udar, embolija pluća, znači tako da sve je to njihovih ruku dela. Jeste. Kako ti se čini, Karađorđe, trenutno situacija u Ukrajini? Da li Rusi napreduju, pošto znam da pratiš to? Pratim to na svakodnevnu nivou, pratim Dijana Berića i da kažem njegov Telegram kanal i na YouTube ga pratim naravno. Radi se o tome da je Rusija koristi jednu doktrinu da oni su svesni da im ovi spremaju da se rat tek treba da se desi. To u Ukrajini, to je predigra. Pa oni zovu to specijalna vojna operacija, ne zovu to ratom. Oni su preventivno, da kažem, krenuli u susret ratu. U ovom slučaju smatram da je ispravno, to je Slobodan Milošević trebao da uradi u Republici Srpskoj Krajini. Kad su ovi krenuli na istočnu, da kažem, Slavoniju, tamo da napadaju, on je morao, Srbija je morala da se priču rati da to spreči. Ne bi pao Knin, ne bi se desio egzodus koji nas je zadesio. Radi se o tome da je moja porodica i dosta tih porodica od Bajkada živjela u Krinskoj krajini. Znači nisu došli posle kosovskog boja, kako oni pasiraju neke priče, da je tamo nas neko prihvatio i tako dalje, da smo mi oterali neke jadne Ilire i se zove da smo zauzeli faktički njihov životni posao. To ne stoji, to je ta berlinsko-bečka priča koja truje narod i dan danas. Ja bih voleo da vidim gde su ti irijski, takozvani irijski hramovi, gde su se oni nalazi, gde su njihovi akademici, gde je ta njihova, da kažem, nebitna neka škola, neko dostignuće, u čemu su to oni uspešni, u sem prodaje Rothschildove droge iz Velikog Trnovca. Ne znam u čemu su drugo uspešni, razumeš, čime se taj narod bavi pa da se eto pokazao, kao mi smo nešto znamo, mi jednostavno imamo neki talenat. Šta sam drugo htela, kažem, sad mi pobeže mi misao. Pa govorili smo oko Rusije, rad Rusiji. Rusija to radi planski, faktički oni su napravili dobru odbrambenu liniju i ona ih je pustila da se oni ispucavaju i tu ih sačeka, vidim da su ih... Te njihove akcije se svode na elektronsko oružje, na nadletanje, praćenje dronovima i da im uništavaju tu, da kažem, te resurse koje im stižu sa zapada, znači te stotine tenkova, bornih tih vozila, tako oni ih iscrpljuju. Na taj način svesni da je to isto samo, da kažem, varka, da to šarena laža, da pravi napad tek prestoji, da pravi rat tek postoji. I nisu koristili, da kažem, kao što ovi sad koristili tamo, nisu koristili te ozbiljnija ta oružja koja mogu da nanesu veću štetu. Plašim se da ovo sad što prestoji, da će to, da kažem, da sve ispliva na skroz drugačiji način. Njima je sada, da kažem, i eto, Izrael kao takmac dobar,
Oni misle da mogu tamo da se zaigraju sa tim arapskim narodom, da mogu da ga upropaste, a mislim da od toga nema ništa. I kao što smo svi čuli izjavu toga, to je ta priča čoveka koji se nalazi u, to je ta partija koja vlada sad Izrael, njegovo mišljenje o Rusiji, da on izjača i vjeračava Hamas i Putina, da kažem i Rusiju, da je stavio isti koš. Pa da, sad je kao došla informacija da Hamas sam zapravo i to akcijom da je koordinirano iz Moskve, tako su, to sam ja našao taj podatak. Pa, ja mislim da to ne stoji, mislim da je to Amerika odradila i sa jedne i s druge strane da bi otvorila to žarište. Moje mišljenje da su oni preko ovih naših, da kažem, mučenih stradalih, da su htjeli kod nas da zaigraju priču, pa da se kod nas jednostavno nije primilo. Jednostavno da su ovi naši nesretni političari prozreli priču i da su povukli ruče na vreme. Da je to trebalo se desi prvo na Kosovu, da bi Kosovo prvo gorelo, Srbija da bi gorela, da bi oni ovdje bezočno bombardovali nas, da kažem, tepih bombama, bez problema, ovo sad išlo da rade u Gazi, da su to planirali kod nas. Eto, međutim, kako se zove, naša ta služba je imala više, kako se zove, bili više talenta i da jednostavno su to sprečili. Međutim, ima je preko bio potreban novo žarište, novi sukob i oni su iskoristili, Hamas su iskoristili, znači pustili su Hamas da bukvalno slobodno ušeta u Izrael i da bi sad radili to što radi. Znači, prosto mi je nevjerovatno da vojska spava dok ovi ulaze i preleću, da kažem, oni paraglade. Nema veze sa zdravim razumom. Znači, to me nema priče. Da, i kao što je kod nas u vojsci, da kažem, jednostavno, stražar ne smije da spava, sigurno i tamo ne smije da spava. Da. Pogotovo pored silnih elektronskih uređaja koje oni imaju i tekako, da su se desili takvi propusti, to ne stoji. Sve je pušteno, sve je scenarij. Kao filmski scenarij, to je to. S tim što su, da kažem, da tamo su glumci padali i posle brisali krvne pragove, odlazili kući, a ovdje su odlazili u sanducima, da kažem, eto tako, bili su pokojni, oduzeti im je ove živote. Meni, što me šokiralo, video sam jedan snimak, tu desetak izraelskih devojaka otetih od strane Hamasa na toj žurki, u nekom su kao hangaru zatvorene, a sve kucaju poruke na mobilnom telefonu. I jedno snima i to ide kroz internetu. Pa, eto, vidiš kako je taj Hamas, to, kakvi su to zlikovci koji su im ostavili mobilne telefone, o čemu je reč. Znači, ili se radi o, jednostavno o nekom neiskustvu, ili se radi o ljudima koji su im svesno ostavili mobilne telefone zarad propagande neke, da bi ti neki njihovi dobili informaciju što im se desi. Da. Znači, ja više mislim da o svesnom ostavljanju mobilnih telefona da bi ta informacija otišla u vetar. Vetar, da, moguće i to da je. Ovo sa Milanom Radojičićem i na Kosovu, to je dosta, da kažemo, intrigantno. Pa skroz i naivno je to. Evo, sigurno si ja mislim onesim... da nije naivno. Sad ću ja ti objasniti zbog čega. Milan Radojičić je čovjek koji ima mnogo novca da bi dopustio da mu neku propast život tek tako. Da. On je mogao da živi bilo gde. Da, s tim novcem koji ima. Tako da ako su njega, da kažem, uveli u neku akciju, ta akcija je mogla samo da bude pozitivna i dobra. Međutim, radi se o tome da je taj neko koji je trebao da odradi posao, to je vojska Srbije, nije odradila svoj posao. Svoj posao, da. Mislim, sve ono što smo mi vidjeli da je ne malo nego ništa. Ja mislim da je mnogo više ljudi tamo izginulo i s jedne i s druge strane. Vrlo moguće. A to su i najavljivali u Simpsonovima, ako si imao prilike da vidiš Kosovo, da. Outman 2000, da. Da, da, i upravo da. Se to... Da. To desilo, to ide u prilog tome da im je trebalo novo žarište i da su probali na Kosovu to da zapale, kad nije to uspjelo. Isti ti koji su napravili tamo sa Hamasom i Izraelom, sa isti su radili ove situaciju na Kosovu s tim što se zove to desilo, da im ovdje nešto, da nisu im se zvezde uklopile, tako da kažem. Da, da. Kako Karađorđe ti deluje ono što se desilo 3. maja, onaj masakar, nezapamćen kod nas, a Boga mi u svetu, jedan od velikih u školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu. I u Mladenovcu. U Ribnikaru to je škola, da kažem, čuvena beogradska škola gde idu faktičke škola elite.
Davnih dana ta škola je imala video nadzor i kamere, dok ove naše škole obične po Beogradu nisu, to nije u najem, nije u najem nisu imali. Samim tim, ja sam dobio slučajno informaciju, pozvao se jednog prijatelja i on mi kaže, znaš šta se desilo, ispričaj mi nemili događaj i tako dalje. Međutim, on mi je dao neke informacije koje su za mene bile frapantne, da su bukvalno, da su dosta neka kolona policije hitne pomoći bile iza čoška pre nego što se to desilo. Da. Da, da. Znači da je cijela akcija bila ispani izrežirana, smišljena i da se čekala da se desi. I automatski kad sam čuo da nisu radile kamere, meni je sve jasno kao sustav. Da. Imam veliko iskustvo u životu, da kažem, ja sam čovjek koji je odrastao na beogradskim ulicama i koji je doživeo sam da budem prisutan kad se desilo sijaset nekih pucnjava, pucavanja i tako dalje i tako dalje. I tu preciznost hitaca nisam imao prilike nigdje da vidim. Gledao sam jednog vojnika iz Sirije, jedan vojnik je bacao tanjire, a drugi vojnik je pucao iz kalašnikova, da kažem onako, bez nišanje i pogađao svaki dan. To se zove intuitivno pucanje ili pucanje, da kažem, bez razmišljanja. To je kao kad vozimo automobil, mi ne razmišljamo o radnjama kako menjamo brzine, samo to radimo automatski. Da. Znači, taj neko ko je radio taj, da kažem, to ubistvo te dece, on je to radio automatski. Da li taj jedan klinac koji je koliko sedmi razred može da izvršava ubistva automatski? Mislim da ne. Koliko god da ga je otac vodio po streljanama ili koliko god vodio da ga je vodio na paintball, taj stepen upiračke energije ne može da se stvori kod jednog deteta, pogotovo jednog klinca koji u pubertetu da ubija devojčice sa tom količinom brutalnošću. Znači, bukvalno njegov svaki pucanje je bio pucanje u mesu i to je sve bilo srce i glava. Da. Koliko sam ja razumio. I on je za mjesec, za mjesec, tipu uspio da uradi to što je uradio, da izađe u dvorište, da odloži ranac i molotovljeve koktele i da pozove policiju da kaže ja sam ubica za minut i po. Pa, ja sam to sporedio sa atentatom na Vuka Draškovića u Budvi. Sjećate se svi toga, gdje su optuženi momci iz Jesova koji su ga navodno pogodili u ovo, ne znam gdje su ga pogodili, promašili. Sa počnicu mu okrznuli, to je bilo. U se počnicu, znači to su momci, navodno, profesionalci iz Jesova koji su pucali, koji su imali to takozvano intuitivno gađanje, znači to je hiljade i hiljade metkova ispaljeno. To je kao kad ono gađaš nekog kamenom, ne razmišljaš o tome da ga gađaš i pogodiš ga u glavu i tako dalje. To se zove intuitivno pucanje. Znači to je nesvjesna radnja faktički. Da. Ti ne nišariš a pucaš, ti znači pogađaš tamo gdje si zamislio, to radiš zato što si to radio kao automat, faktički to radi. To za mene, ja to tvrdim da taj mali to nije uradio, samo to prikrivanje nekoga od izvršitelja, da li je neko iz SAS-a, iz Engleske, ili je neki, da kažem, zlotvor došao iz Ukrajine, tamo, znači da je radio taj, da kažem, mesarski posao, da je došao tu, da je završio, to je destabilizacija Srbije i to je jednostavno, ako se zove, bacanje, praše, zaluđivanje ovog naroda, gdje smo svi mi prikazani kako smo mi loši roditelji, kako nismo znali da vaspitamo sa našu decu. I eto da mi Srbija, kao Srbija imamo najmlađeg ubicu po školama. I za svih tih ubistava po školama u Americi, ja mislim da stoje njihova vojna služba ili tako neka CIA, neka ispostava, neka takva organizacija. Da je upravo to zaluđivanje naroda, zaluđivanje, isto taj mladenovac mi je vrlo diskutabilan, da momak koji je navodno kristijan mu je bio, da kažem, veliki kristijanom fan, da su ga oni navodno nešto povredili, i da je on to tako napravio kako je napravio, to mi je onako malo, pogotovo i sa puške kalašnikov. Ja sam imao priliku da pucam iz kalašnikova, ta puška treba jako da se drži, treba pojedinačno da se puca da bi tako, da se niša i tekako sa njom. Mislim da je to sve predigra destabilizacije države i da kažem jednostavno skretanje pažnje sa bitnih stvari. To je kao ono što sam malo prepričao o ubistvu Aldemora i postavljanje bombi po Italiji, ubistva naroda nevinog, naravno to je nevine narod stradao po stanicama koje kuda i tako dalje. I sad ovi najavljeni teroristički uzbuna zbog opasnosti od terorizma koje je. Sve su to iscenirane priče. Kao ova priča što Hamas je spavao dok je, ne, da kažem, ne Hamas, ne izvinjam se, Izrael, Izraelska,
služba spavala dok ih je Hamas napao. To je sve vaše. To su sve filmske priče, filmski scenarij. Kao što je i u terorističkom napadu, navodnom terorističkom napadu 11. septembra 2001. godine, kad je celo i avioni, kad su sve izgoreli, a samo lične karte su ostali od tih... Od terorista. Pa mi imamo situaciju da napravimo paralelu sa našom zgradom CK koja je pogođena, ne znam sa koliko, tomahavki, koja nije pala. Je li tako? Da, da, da. Pa ovdje očigledno da je eksploziv da je podmetnut, kao kad se ruše zgrade i onda samo napadne po svojoj vertikali na dole. To je ozbiljan eksploziv postavljen. Pogledajte sada kako padaju ove zgrade, da kažem, u Gazi. Vi mislite da one padaju na vrlo sličan, da ne kažem, isti način kao što su pale kule bliznakinje. Oni znaju kojom količinom eksploziva i te kako su proračunali njihovi, da kažem, inženjeri i statičari šta treba da urade. Da, a da ne pričamo koliko su tek, recimo, i tim Simpsonovima i po filmovima najavljivali uopšte to da će da se dogodi 11. septembra? Radi se samo o smejanju na običnom narodu, oči, bacanje, da kažem, eto, pravi nas bude, eto, mi znamo šta ćemo da napravimo tad i tad. Mi znamo šta ćemo napraviti tad i tad. Naravno da znaju, pošto se zna, to je njihovi kruk u delu. Kako je priča izgubio, neko je krenuo u terorističku, da kažem, akciju, Bin Laden je poslao neke svoje momke koje su zaboravili lične karte, šta su podneli lične karte. Zašto su im bile potrebne? Izvinjam se da se čekiraju prije ulazku. Ima to smisla, ali eto, nisu izgorele, ostale su kao dokaz. Ja sam gledao jednu emisiju sa našim pilotom i bivšim pilotom i bivšim direktorom JAT-a Veliborom Vukašinovićem. Da, slušao sam tu njegovu emisiju i stoji i ja sam siguran da je to tako da bi taj avion se odbio od te čelične zgrade kao jednostavno komarac i da bi jednostavno pao samo dole, možda bi proizveo neke žrtve prikom pada ispred zgrade. Da, a i da bi udario uopšte, to takav manevar treba, takvi iskusni piloti, da teško je taj manevar da se izvede i da se pogodi to, to je prosto nevjerovatno kaže. Da, ali vidjeli smo da Izrael i tekako dobro pogađa sad ove zgrade po Gazi. Vidjeli smo one isto bliznakinje kako su pale. Prvo su dve sa strane, pa onda u sredini. Ne znam kako su se zove te kule u Gazi. Kad je novinarka bukvalno snimala, ne znam, na Al Jazeera, novinarka je snimala i za nje se dešava taj događaj. Tako da imaju oni resurse, imaju da mogu to da naprave. Pa eto, samo taj Fukushima, kako je došlo da eksplozije u Fukushima. Je vrlo, da kažem, diskutabilno. Što se tiče samog Bin Ladena, on je, ja mislim, bio mrtav pre nego što se to desilo. On je bio ugrožni bolesnik, koliko sam ja informisan, i da je bio ne znam u kojoj bolnici. I da, naravno, da je umro čovek i onda pripisati na mrtvog čoveka, to je vrlo lako jednostavno optužiti ga da je napravio te terorističke, da kažem, akcije. Kao što svi znamo da sad veštačka inteligencija može da preuzme na naš, da kažem, oblik lica, sad ja i ti dok pričamo i da nam promeni sve drugačiju temu razgovora, da nam ubaci tekstove koji oni žele, da nas prezentuje da mi sad pričamo, ne znam, promovišemo, ne znam šta već i tako dalje i tako dalje. To je veštačka inteligencija i tekako smisla. Jeste, sad mogu da naprave šta god. Da sliti ti Bin Ladena, ja mislim samo da su proizvod veštačke inteligencije. I još kad je bila ona akcija, njega su ubili u Pakistanu, tako čini mi se. Pa nisu ga ubili, nekog su ubili u Pakistanu, onda nisu hteli kao zbog ne znam kakvih običaja da ga prikazuju, to je nasilna fotografija. Mi sad imamo svi prilike da vidimo sijaset nasilno oduzete života male dece, malih beba, devojčica, dečaka sa otkinutim licima, znači krvavim licima. A njima je greota i mi je bilo da prikažu slike ubijenog Bin Ladena. Nisu da prikažu nešto što nije postojalo. To su morali čak ni lutku da naprave, tako da to prikažu se. A znamo posle toga da se desio taj pad helikoptera sa tim, navodno, koji su slučajno pali, da ne bi slučajno progovorili posle izvesnog vremena, da to ništa nema veze sa istinom. A navodno su ga bacili u more, u okean, ne sjećam se tačno gde je bilo. Da, to je navodno arapski običaj da se baci u more. U more, da. Sigurno, arapski običaj. Jeste. Tako da mi živimo
baš pravi Sve onaj pitaš. Trumanov show ili Matrix, baš na A svom. da, jeste to, stoji Matrix, ali živimo u svetu laži, gde oni svojski trude da nas naprave budalama, s tim što mi nismo budale. Većina naroda je dovoljno inteligentno da skapira o čemu je reč i da vidi šta se tu dešava u ovom. Da. Pa ne, mislim da sad ko ne kaže da ne primećuje da je ovo sve izdirigovano ili je blesav ili se pravi da je blesav. A prave Nema. se da su blesavi zbog te dolarske podloge u džepovima i zbog toga se prave da su blesavi. Međutim, svemu dođe kraj. Jednostavno, kada đavo zakuca ispred svačih vrata, onda to postane drugačija percepcija života. Da. Bešte gaće, bešte noge, stići ću vas. Da. Puno inače, da. Jeste. A polako, širom sveta, svakome od nas, đavo kuca, je blizu da nam pokuca na vrata, to definitivno. Boga mi, ja se ne radujem ići nesreći, strašno mi je teško kad vidim te unesrećene roditelje, unesrećene ljude, jednostavno civile koji nemaju veze sa vezom, tako da setim se odmah nemilih događaja i drugog svjetskog rata i ježinci momentalno. Ne gledajući ovu našu poziciju, opoziciju, tu nema nikakvog kvaliteta, vidimo da su svi preletačevići, svi za šaku srebrnjaka, tako da nek nam je Bog u pomoći, borit ćemo se, pa kako nam Bog da. Kako nam Sve Bog. nema tu ništa drugo. Znači, Bog je velik, Bog je sve mogući, sve videći i valjda će nas sačuvati. Ako se sami znam, budemo znali sačuvati. I mislim da nam je pa ajde da ne kažem ikad u istoriji, ali od Drugog svetskog rata jedinstvo nam je nikad potrebnije. Pa jedinstveno mi je preko potrebno. Dakle, ja sam upravo u tim mojim komentarima i nekim drugim emisijama o Radečiću, nisam hteo da poverem da je on pokušao da uradi nešto loše i negativno za srpski narod, pogotovo na Kosovu. Smatram da, pored svog tog novca koji ga je, da kažem, oprilio, da trunke savesti mora da postoje u njemu kao čoveku. Dakle, strašno je to što smo izgubili te mlade živote i mislim da je taj podmukli scenario nama i te kako poznat, o toj ko su naši tradicionalni neprijatelji. Mislim da su sve ovo što nam se desilo da njihovi fukuljava u sredi. Da. I škola i da kažem i Mladenovac, Mladenovac i... neki način i te radnje oko Radojčića i taj narod koji je de facto sad ostavljen na milost i nemilost i takozvani nas predstavnika, on kaže, ne smem da vam kažem šta smo dogovarali sad ova ucenjivačka ekipa što je bila u Beogradu da ga ucenjuje da prizna Kosovo, kako ne smem Da. da kažem, nije to, ne radi se to o Ne. nekoj tvoje privatnoj stvari, radi se o svima nama. Da. Znači, moraš da nam kažeš šta si dogovorio i šta nisi dogovorio. Da. Oni vrše pritiske zato što je on ucenjen zbog nekih njegovih stvari, ali da ne može da kažem da gro naroda zbog nekih njegovih radnji da ispaže. Ne sme da se desi. Da. Jer oni su svi toliko puni novca da oni mogu svuda da ode, da odu kao i ovi prethodni što su otišli, da kažem, na čelu ta nesretna vlada sa Karađorđevićima i onda da pričaju, da nam daju podršku Iz hiljada kilometara Londona, opet. da. Da. Ajde, jaki ste vi, samo napred, mi ćemo da živimo, a vi kako vam Bog da. Samo da se vratimo i na Ribnikar, da i forenzički tim nije sačekan, da su tela poginule dece, ubijene dece, pre toga odvežena. To je strašno, a najstrašnije u toj celoj priči što je ta žuta opozicija pokušala da preuzme taj protest i preuzeli su ga i koriste ga kao svoj. To je za mene ono flagrantno, odakle njima pravo, moralno, bilo kako da sebe stave ispred roditelja koji su najveće žrtve te cele situacije. Ne znam da li se sećaš kada se i Vučić obratio javnosti, šta je rekao, ovo je napad na Srbiju. Pa ja sam siguran, ja sam sve vreme to pričam, da to je teroristički akt, to je jednostavno, kako se zove, da destabilizacija države, destabilizacija svih nas kao roditelji. Pogotovo mi je teško palo taj LGBT pokret koji pokušava, koji se i tekako tu odmah našao, sve sa ovim ženama u crnom, sve sa tim unesrećiteljima našim, gde su oni pokreću inicijativu i oni se
oni se hoće da se predstave kao veći Hilovi prijatelji nego ovaj naš nesrećni. Da, da, da. Da oni znaju to bolje i da kažem jače da nam urade nego što ovi nam radi preko momenta. Oni misle da oni to ne rade dovoljno dobro. Uništavanje pravoslavlja, uništavanje srpskog naroda. Srpskog naroda. Ja mislim da je krajnje vreme da se narod ujedini, da sve stranački ili bilo koje druge podele ostave po strani, da svakom od nas treba da bude na prvom mestu Srbije, da probamo da nađemo, da pokušamo da nađemo tu dobitnu formulu da izađemo što bezbolnije iz ove situacije, a situacija je katastrofalna, ne samo kod nas, nego pričam generalno u svetu. Mislim da je ceo svet na neki način ova nesrećna Gaza ujedinila i da je celom svetu otvorila oči i da su nam svima, sad nam je svima i ovima kojima nije bilo jasno i jasno ko je taj scenarista koji pravi u celu situaciju. Svi mi imamo istog neprijatelja, generalno istog neprijatelja koji je jednostavno nezasit. Znači njemu, ne znam, desetine nula iza tih njihovih milijardi, miliona koji on imaju je malo. Da. Ne znam šta da im se da, njima je opet malo. Tako da ta alavos i nezasitost može samo da se reši na jedan način, a ja ne bih voleo da taj Božji sud bude zadnje. Mislim da ljudi, mi međusobno to treba da reši. Da ne dođe ponovo do atomskog rata, pa velikog potopa, opet ogledanog doba, da nas ne zavuku u, da kažem opet, nesreću 5 godina bez sunca, 5 godina nesreće. Mislim da svi mi treba da se probudimo i da im ne dozvolimo u buduće to da nas lažu u oči, da nam se smeju. Da. Kad si... Nismo mi nikakvi, kako oni kažu, nikakva biomasa, nikakvi gejaci, nikakve nesreće. Svako od nas se bori za koru hleba, da kažem, uglavnom na ispravan način. I ništa nas to ne umanjuje od njih što imaju te takozvane neke milijarde. Da. Mi su veći ljudi zbog tih milijardi, nismo mi manji zato što to nema. Da. Mi smo ljudska vrsta, niko odavde, Aleksandar Karanović Makedonski je rekao da jednostavno kada ga budu sahranjeni, da mu se ruke stave, da vidi narod da on ide praznih ruku na onaj svet. Da. Svi mi vidimo praznih ruku na onaj svet. Niko nikakve te milijarde ne nosi odavde. Da, on je tražio da ga tako zakopaju u plitak. Da. Plitak grob i ruke kad su ga, da budu otkopane. I kad su ga pitali da. Zašto, kaže, pa da vidite da čovjek koji osvojio ceo svet nije uspeo ništa da ponese na onom svetu. No, sem uspomena, sem tih emocija, lepih, niko ništa ne nosi u rade. Znači, to je primarno, jer de facto, de jure, živimo u iluzornom svetu, ali te, da kažem, duhovne varijante su jedine koje se vredne. Vredno, sad da izaberemo, da ćemo da izaberemo materijalno sagledanje sveta i ćemo izabrati to nama istočno bliske, mnogo ljudskije, duhovnije, znači da se malo pripričao o Dostojevskom, o ruskim piscima, o našim piscima. Da. Imamo puno dobrih pisaca. Naravno. Karađorđe, hvala ti puno na ovom divnom razgovoru i nadam se ćemo biti u prilici uskoro da razgovaramo ponovo. Ja vas puno pozdravljam, ja sam ubeđen i verujem da se stvara jedan novi svet pod vodstvom Briksa, da je slobodan svet, da će sad drugačije, na drugačiji način da se sagleda sve. Svima nam je potrebno materijalno, međutim bez teh emocija, bez te ljudskosti nemamo budućnosti. A ubeđen sam i siguran sam dok nas postoji da će Srbija biti slobodna država. Samo da nam ovde ove stvari... Iako se dešavaju kako se dešavaju, ja se smatram slobodnim čovekom, ja se nasmenim samo takvim stvarima. Da, da, da. Pa da, njima je bitno da nam unesu strah, a upravo je to bitno da ostanemo hladni, glavni, prisebni i bez straha, naravno. Apsolutno, apsolutno. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju na kanalu Fenix TV. Do sledećeg vidjenja, svako dobro.